Danas, dragi moji, za vas imam 3 zdrava namaza, a to su, vidjet ćete. Dobar dan svima. Evo, danas ću da vam pravim nešto jako zdravo, vidjet ćete. A za početak odmah da vam pokažem šta ću da uradim. To je da stavim papriku, ovu crvenu, ovako vidite u baburu. Crvena je najlepša da bude, pošto će biti posle lepša boja. I stavimo u redno nekih 15 do 20 minuta na 200 stepeni. I onda ćemo dalje, pošto mi ovo najviše oduzima vremena, zato ću najprije to da uradim, pa ću posle da vam pokazujem šta radimo. Evo, paprika je gotova, pečena, sad ću ostaviti malo da se ohladi, pa ću samo da oljuštim, znači ovo gore, znači ovu koricu i onda ću vam pokazati šta dalje. E sad, danas vam pravim, evo nisam ni rekla na početku šta u stvari ja uopšte pravim, danas ću vam napraviti 3 vrste namaza na hleb ili humusa ili kako već se kaže, vidjet ćemo, ne znam ni ja, uglavnom 3 namaza, 3 zdrava namaza ćemo da napravim, eto to, tako da znate. Prvi će biti onako samo običan humus, znači bez ikakvih dodataka i ne znam ni ja šta. Za to mi je potrebno, evo ja vam mogu govoriti usput onako kako pravim, pa vam mogu govoriti, a može ovako. Znači za prvi mi treba, evo ovdje imam taj leblebija ili slanutak, kako ko kaže u konzervi, ovo je baš bio iz jako dobre firme, ali nebitno to, znači možete da kupite šta hoćete, ali gledajte ipak da kupujete ovako u ovim staklenkama nego u onim dozama, ipak je malo zdravije. Potrebno je, kao što sami znate, ja imam na svom kanalu ovaj tahini, sama ga pravim, pa već kad ga imam rekao da upotrebim i da vama opet pokažem šta ja to pravim sa njime. Ja ću vam link ostaviti dole ispod, tako da znate ako neko nije video do sad kako sam pravila tahini i zašto je sve dobar, znači na tom videu sve stoji. E sad, isto da vam kažem još, ovo isto morate da znate ako niste znali, ovu tečnost, znači ovdje što ima u ovome, nemojte da bacate. To vam do sad nisam nikad rekla, znači nemojte to da bacate, a ja ću vam pokazati od toga šta može da se uradi. Evo ja ću ovdje sad samo ovako da istresem, pa ću ovo samo malo da isperem. I to je to. A ja ću vam, kažem vam, već u jednom videu pokazati šta ja to radim sa time. Dalje, samo začini još idu i vidjet ćete. Znači, kako budem stavljala tako u ovo ovdje, tako ću vama da govorim šta ide i dole ću vam sve napisati ispod videa, da ne bi previše dužila sada. Znači, idemo prvi i najobičniji. Stavili smo leblebiju ili slanutak unutra, u ovaj secko, i stavljamo 3 čena belog luka. Ovako moje malo manje, možete 2 ako su vam malo veći. Dodajemo odmah ovdje, izvinjavam se, dodajemo odmah ovdje malo soli, onako koliko mislite da vam treba. Dodajemo malo kumina. Kumin znači se stavlja, to daje jako lijep ukus. Onda ćemo da dodamo ovaj kajenski biber, ja obožavam njegov miris i ukus, pa tako da ću njega i dodati ovdje. Samo ću da otvorim ovu malo veću rupicu. Evo ovako. To i dodat ćemo malo bibera. Znači biber. Malo, ja sam sad malo više, ali nema veze. E sad, najprije znači to ovako i da, stavit ću odmah i ovaj susam. Ne susam, nego tahini. Tahini koje sam pravila, kao što sam rekla već, evo znači ide ovako, otprilike jedna mala kaškica ili pola ove velike. Tako ide toliko unutra. E tako. Kao što znate, znači ja sam sama svoje pravila i to je to. E sad idemo ovo da ovako sameljemo. Sad ne znam da li sam uspjela da snimim. Ali dodala sam 1,5 kašiku ulja i sad dodajemo još limunov sok, otprilike isto 1 kašiku. Evo ovako. Znači, dodajemo isto limunov sok ovdje. Eto ga. To je to. I nastavljamo dalje. Pošto je dosta gusto, dodat ćemo samo malo još vode. Tako da bi bilo onako malo da se... Evo, samo malo. Vi ćete vidjeti već kako vama bude, da li treba ili ne treba i nastavljamo. I evo ga, dragi moji, prva pasta je gotova.
Znači prvi namaz. Ovako ćemo. Ja sad neću ovo da perem, pošto ću da pravim odmah i drugi i treći ovdje. Tako da, evo. I sad ovo samo prebacimo u jednu ovako čistu teglicu. I da imate tako da znate. Eto. Ja ću sad ovo da prebacim, znači ovdje. Ja neću oduzimati previše vremena sada ovdje za ovo. Samo eto da vam kažem. Znači, ovo je najobičniji i najjednostavniji. Znači, ovdje ne trebate više ništa da dodajete. Tako. Sada pravimo drugi. Znači, drugi je na redu. Isto stavimo, znači, isto leblebije ili slanutak, opet da ponovim. Opet stavimo jednu kašikicu punu ovog tahinija domaćeg. Samo malo da ja to, malo je nezgodno za skidati, pa moram ovako da se, evo, tako. Možete vi da stavite slobodno i malo više ako slučajno, ali eto. Ja ću možda da stavim, pošto se ovdje malo više sam stavila ovoga leblebije. Tako. Znači to. Onda dodajemo isto 2 čena belog luka. Znači 2 čena belog luka. Ovdje ćemo da dodamo pola avokada. Ako nemate slučajno avokada, možete da stavite samo španać. Evo ja sam tu isto stavila već. Znači stavite pola avokada. Ovo je inače humus sa avokadom i sa špinatom. Ili španaćem. Ja sam učila španać da govorim, pa ja uvijek španać. Možda nekom to smeta, ali šta bi ja sad? Tako. Znači stavimo to. Onda šta radimo dalje? Stavimo, u stvari najprije ćemo ovako sad ovo da izmiksamo. Dodajemo odmah sol. Stavit ćemo iste začine kao i malo prije, samo ću da dodam još malko talijanskog začina, pošto isto to volim. Znači stavljamo isto opet ovo, što sam ovo zatvorila, bože, sad ne mogu da otvorim. Kajenski biber, on je malo ljutkast i daje lep ukus. Stavimo biber, stavimo opet kumin i kao što sam rekla talijanski začin. Talijanski začin malo, on lepo paše sa ovim. I dodat ćemo opet, kao što sam rekla, 1 do 2 kašike maslinovog ulja. Evo to ću da dodam ovdje da ne prljam uvijek druge kašike, šta ja znam. Evo 1,5 čisto i ovdje dodati. Evo tako, 1,5. I sad ćemo ovo da izmutimo. To vam ne trebam pokazivati. Sada kada smo isto malo ovo izmiksali, pošto opet malo gušća masa, onda opet dodamo malo vode. Malo samo. I dodamo, evo ovako vidite, možda pola šake. Evo ovako, samo malo spanača. Spanač. Eto, i onda ćemo i to isto da izmiksamo. Tako. Vidjet ćete koliko je ovo zdravo i koliko je to ukusno. Bacite paštete, nemojte da jedete paštete, jer one paštete nema šta ne stavljaju. Evo, ja sam jednom gledala video, šta sve stavljaju u kobasice i u paštete. Znači, toliko sam se zgrozila, bolje da vam ne pričam. Bolje da vam ne pričam, inače strašno. Ovdje ćemo isto da dodamo sok od limuna, 1 kašika otprilike. Znate zašto se stavlja limun najviše? Dobro i zbog ukusa i sve, ali da duže stoji. Tako da može duže da stoji, zato se i stavlja limun. I evo ga, dragi moji, i drugi je gotov. Ovdje ima malo više, pošto sam bila stavila malo više leblebije, ali nema veze. Sve će ovo da se pojede. Ovo će inače danas, sad se vi čudite zašto ja tako puno pravim. Inače ovo može da stoji tako do 3 do 4 nedelje, samo da znate. Ali ja ću da odnesem i moje deci, tako da i oni imaju tako za doručak i kad idu na posao, a i Saša ovdje, pošto on najviše voli ovako ovaj zeleni, sa avokadom i sa belim lukom. A ovaj treći će biti još interesantniji, vidjet ćete. Sad mi ovo neće moći sve stati u ovu jednu, a nema veze. Trebalo sam možda malo veću. I ovo dole ovako. Tako. Ili ćemo da odmah potrošimo. Da ja namažem pa da ne moram sad da stražim nešto drugo. Tako. Znači ovo je drugi. I sad idemo na treći.
sad idemo na treću, a to je ona paprika koja se ohladila dok sam ja pravila ova dva. Ali ću da stavim samo 1,5, znači 1,5 papriku, ono pola sam pojela, samo da znate. Ali dovoljno, sasvim je dovoljno, zato što je ova velika babura. Znači 1,5, oljuštila sam je pre svega, znači bez korice ide. Da ne bi poslije bilo ostalo onako ono, znate već na što mislim. E sad ovdje dodajemo opet leblebiju. Tako. Dodajemo, ovog puta ćemo da dodamo ovako biber. Znači biber ide unutra. Onda ide kumin. Onda ćemo da dodamo malko kurkume, ne previše. Kurkuma je isto jako zdrava, ali ne previše. Dodat ćemo crvene aleve paprike. Znači crvena aleva paprika, samo malo. Tako. I ja ću opet da dodam, a vi ne morate. Znači dodat ću opet malo ovog kajenskog bibera. Znači, ali vi to ne morate stvarno. I naravno opet dodajemo tahini. Bez tahinija ništa. Zato smo i rekli da ovo pravimo zbog tahinija. A tahini sami znate da je dobar, da je jako zdrav. To i sami znate već. Znači u onom videu što ću vam ostaviti ispod dole, link ispod ovog videa, znaćete kako sam ja to napravila, šta sam sve ispričala o tome, zašto je sve dobro. E tako. Onda opet ulje, ja sad neću govoriti, znači opet 1 do 1,5 kašike. Ja to znam već ovako otprilike, pošto ja to već pravim. Onda opet sol, nisam dodala. Sol. I naravno limun. E tako. I evo ga, dragi moji, treći, ovdje ne treba voda, koliko vidim dosta je tečan, tako da ovo je već gotovo. Evo sad samo ovo izvadimo, izmešamo sve i to je to. I evo ga, da vam odam jednu tajnu, meni je ovaj najdraži. Najviše volim ovaj, ne znam zašto, ali ovaj mi je nekako baš ono lijep ukus, pošto ja volim pečenu papriku inače. Evo tako, znači stavimo i ovo unutra i ta naša 3 su gotova. Jeste vidjeli koliko je to lako? Znači ne morate vi da pravite sad 3 odjednom, nego sam vam samo dala u jednom videu 3 prijedloga da bi znali kako da napravite. Ja ću vam dole ispod videa napisati tačno u kojoj minuti je koji deo. Tako da ono, ako želite nekad nešto da napravite, da znate na kojoj minuti da ne tražite. Eto. I evo ga, dragi moji, vidite li vi ovo šarenilo boja, šarenilo zdravlja, šarenilo, ne znam nija kako da vam opišem. Evo ovako, ovo obavezno mažite, znači sa crnim hlebom, jer je sa crnim najlepše i najzdravije, naravno. Evo ja ovdje imam jednu, ovdje se kaže kao neka pogačica, brethen, i sad to lijepo namažemo. Uz ovo možete samo piti neki zdrav čaj. Ko pije kafu, ajde nema veze, može i kafica, ali nemojte kafice preterivati. Jedna vam je sasvim dovoljna. I nemojte s njom da se budite, nego samo nek vam bude onako za popodnevno druženje. Jer kad se probudite sa kafom, jako brzo ćete biti još umorniji nakon sat vremena. Evo ovako, vidite vi ovo. Ne da je divno. Moram da potrošim najprije ovaj višak što ovdje imam. Eto. Nadam se da ste zadovoljni sa mnom, bar koliko, toliko. Ako ste zadovoljni, pišite mi dole u komentare da ja znam da se vama stvarno sviđa ovo sve što ja pravim. Jednostavno želim da znam da li vi mene pratite, da li ste zainteresovani za ovo što ja radim, da nastavljam i dalje. Koliko vidim po nekim ženicama jesam, ali opet, mislim, zadovoljni ste sa mnom, ali opet želim da čujem od vas više. Da li stvarno vam nešto pomažem u ovome jelovniku, kako da se zdravo hranite, kako jednostavno da vidite zdrave recepte, da su jednostavni, da su laki za pravljanje, kao što vidite sami. Ništa nije komplikovano, samo treba malo volje. Eto, ljubim vas puno i pozivam do sljedećeg videa i do sljedećeg viđenja. Vaša Rajka Radolina. Ćao, ćao, ćao.